prijatelj emisije Globifer Forte. Spremajući se za intervju u Vladi Republike Srbije sa ministarkom Slavicom Đukić-Dejanović, naša prva pomisao je bila da će naša poseta biti zvanična i kratka, međutim, kada nas je ministarka dočekala sa velikim osmehom na licu i iskrenim zadovoljstvom što nas vidi, jasno nam je bilo da preko puta nas sedi jedna topla žena koja je odvojila vreme za nas, srećna što svoje životne iskustva može da podeli sa nama. Kako nam je objasnila, posebnost svakog trenutka leži u njegovoj neponovljivosti, pa tako vidi i ovo vreme koje je odvojila za nas. Ja funkcionišem po principu ovde i sada. U ovom momentu ja nemam ništa važnije od vas. Posvetila sam ovo vreme vama i ja hoću najiskrenije da prenesem i emociju i saznanje i kogniciju i svoje iskustvo gledaocima, odnosno vama. I to zaista radim iz uverenja da je to nešto što je važno, što je bitno. Svest o tome da je trenutak u kome smo i taj princip ovde i sada je važan zbog toga što ne treba ni prošlost ni budućnost da nam kvari trenutak u kome smo da bismo iz njega dobili maksimum. Ako nas dve danas razgovaramo i ja treba da prenesem neku poruku, ako budem opterećena šta mi se dogodilo pre sat vremena i šta će biti sutra, ja ću onda smandrljati ovaj trenutak, a prosto život ne daje baš mnogo šansi. U poslovima ozbiljnim još više nego u ovim razgovorima kakav mi imamo. U državničkim, u porodičnim, u delikatnim poslovima zdravlja, bolesti, vaspitanja. Dakle, sve su to trenuci koji, ako se pravilno ne iskoriste i ako ih doživimo tako, šta će biti i šta je bilo, a ne posvetimo se njima, mi zapravo gubimo jednu energiju i ona nekako se rasprši i odlazi daleko od cilja koji je budimo što kvalitetniji, budimo što autentičniji. Osim toga, važno je ne ponavljati trenutke, jer ako bih ja ovakav razgovor kakav sada vodim, vodila još jednom u životu sa nekim, potpuno isti, onda je to konfekcija, nema autentičnosti. Mislim da je važno svakom poslu, svakoj komunikaciji dati tu autentičnost i taj lični pečat koji je vezan za taj dan, taj sat, to vreme i koji je neponovljiv. Slavica Đukić-Dejanović je srpska političarka, potpredsednica Socijalističke partije Srbije, narodni poslanik, ministar bez portfelja u Vladi Republike Srbije, bivša ministarka zdravlja u Vladi Srbije, bivša predsednica Narodne skupštine Republike Srbije i vršilac dužnosti predsednika Republike Srbije. Vršila je funkciju direktorke klinike za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević, a od 2016. godine ministar u Vladi Srbije zadužan za demografiju i populacionu politiku u drugoj vladi. Snagu joj je davala ljubav prema poslu i činjenica da je sve na kraju rezultat timskog rada. Ja zaista spadam u one ljude koji u ličnom i u profesionalnom, pa i u tom javno-političkom ili državničkom životu se trudim da odgovorim obavezi koju dobijem. I u tom putu, naravno, često je putem trnja do zvezda, nije to baš tako lako, ne samo zbog kompeticije koja uvek postoji, nego i zbog toga što je ostvarenje ciljeva, onih pravih ciljeva, iziskuje ogromnu energiju, odricanja od nekih stvari koje svi mi volimo. Međutim, za mene je svaka nova pozicija koju sam prihvatala u životu, dakle od onih studentskih, mladalačkih, porodičnih, pa do ovih državnih pozicija predsednica Skupštine, u tri navrata sam bila ministar za brigu o porodici u onoj prelaznoj vladi, zatim za zdravlje pa za demografiju od 2016. godine. Dakle, to su za mene bili neki zadaci gde sam pre svega bila zahtevna sama od sebe. Onda bih proučavala akta, učila od onih koji u toj oblasti znaju kao ja i mnogo više od mene i sumirala ciljeve koje ću sa svojim timom ostvariti. I ono što bih htela da vam kažem, nikada ni jedan moj rezultat nije bio samo moj. Neki moji lični uspesi, iza njih je stajala moja porodica, moji roditelji, suprug, sin i tako dalje. Iza uspeha nekih ili ostvarenja nekih ciljeva na državnim pozicijama, to su bili timovi vrlo kvalitetnih ljudi. Nekako smo se nalazili, znate, ozbiljni ljudi nađu ozbiljne ljude, a imali smo veliko zadovoljstvo kod malih uspeha, jer dolazak do cilja je skup tih malih uspeha. I ono što sam naučila vrlo rano, to je da zavolim ono što radim.
meni je posao sa mojim pacijentima, sa mojim studentima bio velika ljubav. Tako mi je isto posao rada u ministarstvima. Kad sam vodila skupštinu 4 godine, Narodnu skupštinu Republike Srbije, ja sam prosto taj posao zavolela i kad je bio težak, ja sam znala da moram da rešim problem i da moram, ako ne umem sama da ga rešim, da se konsultujem i da iz njega izađem. Tako da mislim da to što deluje da sa jednom lakoćom zapravo živim život ličnosti u javnom životu, u stručnom životu, u privatnom životu, da je to zato što zaista volim posao koji radim. Slavica Đukić-Dejanović je bila najmlađa žena doktor medicinskih nauka u Šumadiji. Osnivač je dnevne psihijatrijske bolnice u Kliničkom centru u Kragujevcu, a od 1982. godine je u nastavi na Medicinskom fakultetu u Kragujevcu. Jedini je redovni profesor i šef katedre za psihijatriju, kao i prodekan za međunarodnu saradnju Medicinskog fakulteta u Kragujevcu. Nosilac je velikog broja priznanja i povelja, autor je brojnih knjiga i koautor preko 200 naučnih i stručnih projekata. Na svoju ljubav psihologiju se odlučila vrlo rano, kada je shvatila koliko je zanima da bolje razume ljude, a osjećaj zadovoljstva koji sada ima sa pacijentima dokazuje da je izabrala pravi put. Ja sam znala kao učenica drugog razreda gimnazije, na primjer, da ću biti psihijatar. I put kojim se teže ide je bio da završim jezički smer, da bih bila što obrazovanija, jer morate razumeti svog sagovornika u psihijatriji, a ne matematički, jer na prijemnom ispitu vi polažete hemiju, biologiju, upravo te grane koje su prirodne nauke. Ja sam toga bila potpuno svesna. Kao učenica gimnazije sa jezičkog smera, polagala sam prijemni ispit, završila medicinu i kasnije naravno išla ovim putem da ostvarim cilj da naučim azbuku, da mogu da razumem ljude, da mogu da razumem neverbalne poruke, da mogu da razumem patnju i da se radujem radostima svojih sagovornika, pacijenata koji su zapravo koterapeuti u mom poslu. Tako da birala sam uvek zaista onaj put gde je trebalo raditi. Zapravo ja mislim da sam jedan radoholik. Ja se radujem, verujte, ja sada kad uđem u ordinaciju da pregledam pacijenta, kao onog prvog dana kad sam kao svršeni specijalista ulazila u ordinaciju pa me intrigiralo šta ću to videti, ja se ponovo radujem da čujem priču koju će mi neko ispričati. I zamislite, za nekoliko dana čovjek koji nije mogao da spava dolazi i kaže: ja od onih lekova i vaših uputstava se osjećam bolje, imam dobar san, ujutru sam odmoran, radujem se životu. Pa nema novca, nema uopšte ničega što može da vam da tu vrstu nagrade kao zadovoljstvo izraza lica tog čoveka, jedna smirenost koju vidite u pogledu, jer oči su ogledalo duše. Biti uspešan na različitim poljima je veliki izazov, naročito za ženu. Često se desi da izgubimo sebe u ciljevima i ambicijama, tako da je prava mera u svemu neophodna da bi mogli da budemo zadovoljni. Ona veruje da je planiranje ključ svake dobre realizacije, ali i podrška koju dobijamo od najbližih kada su nam najpotrebniji. Da, to jeste zahtevno, ali opet i to je jedan od životnih ciljeva. Da uskladite sebe kao profesionalca sa sobom, kao čerkom, majkom, suprugom. I naravno, nije baš bilo samo uspeha, bilo je u svemu i neuspeha, teških situacija, onog momenta kad vam se dete teško razboli, a vi treba da držite neko predavanje i sad vi biste materinski trebalo da budete uz njega, da mu dajete podršku, da što pre savlada temperaturu, virus i tako dalje, a puna sala vas čeka. Kome god da ostavite dete, to je pomalo cepanje na pola, ali onda prosto racio ovlada vama i vi kažete u situaciji kada je dete zaista u stanju da mu ja jedino mogu pomoći, naravno da je to prioritet i da ću morati da se izvinim, a u ostalim situacijama moja mama je bila zaista divna zamena, jer niko ne može kao baka da bude tako topao uz dete kome je potrebna toplina u tim okolnostima i dosta znanja. Tako da, znate, nekad vam se čini da ste pomalo izgubili sebe u tim ciljevima i ambiciji da uskladite sve to, a u stvari sa ove distance rekla bih da sam ja pomalo bila nova i samoj sebi. E sad, tu je trebalo zavoliti tu novu sebe, gde jeste porodica divna oaza, jeste profesionalni uspeh nešto što vam je vetar u jedra i gure vas napred,
ali gde ste tu vi ako ne možete da jedno popodne sedite sa svojom prijateljicom, a imate tu potrebu i da popijete tu kafu. Pa onda kažete, ne mogu baš ovo popodne, odložit ću za neko drugo, pa to drugo će biti vremenski kraće, ali će biti možda ispunjenije. I onda kažete sebi, ne, ja se zapravo ne lišavam, ja samo tražim pravu meru u svemu. Dakle, taj model traženja prave mere u svemu, a da imate istinsko zadovoljstvo i taj prioritet da ono što radite, da je zaista kvalitetno, da je neponovljivo i da vam prosto život daje šansu da ga uradite kako treba ili ga nećete učiniti, uz jednu moju sentencu, nula dies sine lina, nijedan dan bez plana. Dakle, ja sam morala uveče pre nego što zaspim, a često zaspim kad već svi spavaju u okruženju i onda odlazim na počinak, da napravim plan za sutra. U tom planu je bilo pomalo i šablona. Ustajem u toliko, moram stići na obavezu u toliko i toliko. Kad se vratim, moram to, moram to, moram to. A onda jednog momenta shvatite, pa stani, ja najbolje funkcionišem sa tom sentencom nijedan dan bez plana. Dakle, to nije obaveza, to sam ja. Smatra da je za psihu jako važno da nam nije tesno u svojoj koži, da radimo i da biramo ono što nas čini zadovoljnim. Brz uspeh i laka rešenja postoje, ali je ona želela da sve u svome životu izgradi na jakim temeljima. Ljudi pamte ono što im je bitno. Prema tome, mislim da je važno prosto opredeliti se. Ja potpuno razumem i osobe, posebno mlade, koji imaju i neke druge modele, da se i za kraće vreme mogu ostvariti neki ciljevi i da ti ciljevi možda mogu biti na nekim drugim poljima mnogo zahvalniji za samu ličnost. Dakle, lakše doći do stana, lakše doći do titule, lakše doći do pozicije, tako što će neko jedan deo posla uraditi za nekog, a onda ću ja umeti, taj neko će, jel, umeti da nadgradi sebe. Ima i takvih ljudi. Ja sam nekako uvek volela da idem iz temelja i da pravim tu neku svoju kuću ili da kažem svoj profesionalni dvorac ili lični, pa i u prijateljstvu, da gradim prijateljstva tako što ću nekako zajedno sa svojim prijateljem kopati i temelj i praviti raspored prostorija u tom dvorcu koji se zove prijateljstvo. Slavica Đukić-Dejanović je aktivna u politici od osnivanja Socijalističke partije 1990. godine. Bila je vršilac dužnosti predsednika Srbije, zamenik predsednika Socijalističke partije Srbije, predsednik Narodne skupštine Srbije i ministar u vladi. Veliku sreću da se snađe u ovom poslu za koju uglavnom smatraju da je muški je imala zbog vaspitanja njenog oca koji je od malih nogu učio rodnoj ravnopravnosti. Ja sam jedinica i zaista sam jako bila voljena od svog oca, majke naravno, i oni su me vaspitavali da je ta rodna ravnopravnost o kojoj danas toliko pričamo prosto jedna istina. I ja se sećam tog drugog razreda osnovne škole kad se prvi put birao predsjednik odeljenske zajednice, kad je moj dobar drug meni rekao, hoćeš da me predložiš? Pa ja kažem, predloži ti mene. I ja sam ga pobedila. Kasnije sam učestvovala u raznim kompeticijama gde sam i gubila i dobijala. I upravo taj put da se borim sama za sebe, pa eto i za poziciju predsednice odeljenske zajednice još u osnovnoj školi, me negde naučio da svojim radom i ozbiljnošću konkurišem okruženju ili se ponudim da budem član tima. I jedno i drugo je nekada bilo sa uspehom, nekada ne sa baš velikim uspehom, a nekada je prolazilo i kao neuspeh. Znate, ja sam učestvovala na nekim glasanjima gde baš i izgubim. Pa na kraju kandidovala sam se u dva navrata za gradonačelnicu Kragujevca, pa nisam dobila na izborima. Kragujevčani su se prosto drugačije opredeljivali, ali za mene to uopšte nije bio razlog da kažem pa ja neću biti više u politici. Ne, ja ostajem u politici i analiziram gradonačelnika i spremna sam da mu kažem šta bi bile moje ideje da sam bila gradonačelnik, da on bude bolje. Za mene uopšte nije problem da ugradim deo svog znanja, svojih tenja, svojih ideja i u druge. S druge strane, moj posao profesora univerziteta je bio takav da kada sam kao političar ili predavač odlazila po Srbiji i kad vi vidite bivšeg studenta koji priđe i kaže, znate, ja sam zbog vaših predavanja zavoleo psihijatriju, ili kad kaže, vi ste mi bili model i način na koji se vi
obraćate svom pacijentu, nama studentima, je bio nešto što sam usvojio. Ili postao sam psihijatar zbog toga što sam zavolao tu psihijatriju koju ste vi predavali. Vi imate jedno takvo osjećanje ponovo zadovoljstva koje vas ispuni i vi kažete pa ja ne živim džabe. Moj profesionalni život je zaista ispunjen uspehom. Najdragocenije što je naučila u poslovnom i privatnom životu je prihvatanje povremenih neuspeha iza kojih su uspesi još draži. Razvod joj je jako teško pao, ali se na taj korak odlučila potpuno svesno. Jedan od privatnih neuspeha je moj razvod. Dakle, otac mog deteta i ja više nismo mogli živeti zajedno, a bili smo divni roditelji, on i ja. I trebalo je prvo detetu objasniti da ga tata i mama i dalje vole, a da oni ne mogu zajedno. I smatrala sam da je to jedno osjećanje tako velikog gubitka, kao kad vam neko umre. Taj gubitak sam teško, gubitak bračne zajednice, sam teško doživjela iako sam svesno odlučila da uđem u taj gubitak i smatrala sam da više nikada neću imati snage da otpočnem novi brak. A danas kažem, kad bih znala da će treći brak biti bolji od drugog, koliko je drugi bio od prvog, ali to je zbog iskustva koje sam ja unela u drugu bračnu relaciju. Nije to po kvalitetu bilo mnogo drugačije, nego prosto ja sam bila zrelija. Pitanje je šta bi bilo, možda bih se opredelila i na treći brak. Naravno, malo se i šalim, ali shvatim da situacija koja deluje krajnje poražavajuća je početak možda nekog novog uspeha, a možda ne uspeha, nego novog iskustva u kome moram tražiti nove puteve. A kad čovjek traži nove puteve, on razvija neke strukture nervnog sistema i svoje duše za koje je mislio čak i da ne postoje. One se razrađuju i one postaju sastavni deo njegove ličnosti. Duša je za nju velika tajna. I još kao mala je govorila da kada te boli prst, onda te boli i duša, a kada si srećan, da ti se i duša raduje. Ona smatra da lek za dušu zapravo leži u nama samima. Ima sve više i depresivnih i anksioznih i ljudi sa nesanicom i sa raznim drugim mentalnim teskobama, ali kad sve to izanalizirate i vidite čega sve ima, vi onda pitate svoju dušu šta ona želi i naučite je da ne može baš sve što želi. Samo kad se rodimo, živimo po principu zadovoljstva. Dakle, beba kad zaplače, u prvim danima života, ona je prepovijena i dobija hranu. I to je taj princip zadovoljstva. Mama je već uči od 4. do 5. dana da će je dojiti na toliko i toliko sati, da će je prepovijati na toliko i toliko sati, i to je taj princip realnosti. E vidite, lek za dušu je da princip zadovoljstva i princip realnosti se usklade. I to usklađivanje, ta dva principa koja u nama postoje, to je malo i veština i naravno da je meni profesija pomogla da negde dokučim možda tu veštinu dublje i više nego neko ko prosečno radi sve što ja radim, ali s druge strane ta veština koju ja imam je mač sa dve oštrice. Vi znate i posledice čak i tog usklađivanja koje baš ne idu uvek na ruku toj našoj duši. Dakle, važno je prosto princip zadovoljstva i princip realnosti uskladiti, a to znači ne samo ono što želim, nego ono što mogu, ne samo ono što ja vidim, nego kako me i drugi vide i naravno ne samo ono što je imperativ za mene, nego što je imperativ realnosti. To uskladiti, to znači da vam duša bude spokojna i mirna. Ponekada je to nemoguće učiniti, pa je dobro otići na savjet kod stručnjaka. Ponekada je potrebno pitati sebe kako ja mogu svoju dušu da relaksiram, pa naći neki svoj način. Nekada je to knjiga, nekada je to neki sport, nekada je to čak i ljutnja koju ispoljimo, ali naravno na kultivisan način da se posle ne kajemo. U svakom slučaju, što ređe razvijati osjećanje krivice. Svoj mir i sreću pronalazi u porodici sa kojima je jako bliska, ali i u izborima koje pravi svakodnevno. Ja zaista svake večeri, pošto mi je daleko sin i unuci i snaja, ja svake večeri provodim bar po 40 minuta. Moderne tehnologije tu mogućnost daju,
na Skype-u sa njima i ja prosto znam kako moji unuci prolaze u školi, kako prolaze njihove prve ljubavi, prvi neuspesi. Dakle, jako negujem taj porodični, emotivni ton koji sam dobijala od svojih roditelja i to sam prenela na svoju porodicu, odnosno svog sina, i imam veliko razumevanje supruga zaista u svemu tome. To je jedan segment. Drugi segment je da zapravo, znate, čovek mora sebe da pita hoću li da hranim dušu tako što ću večeras otići u pozorište ili što ću primiti prijatelje. I tu mora ta socijalna komponenta života ili, da kažem, taj sistem vrednosti da bude poprilično iznjansiran kod čoveka, mora da bude pošten prema sebi. I ako će zaista dočekati nekog reda radi, on će malo da svoju dušu kazni. Ako će uraditi ono što je zaista njegova potreba, on će prosto nagraditi sebe. Princip nagrade i kazne je realno postojanje i vi zapravo ne možete sebe ni samo nagrađivati, ni samo na tom socijalnom planu kažnjavati. Ali mora osoba da zna šta prija njenoj duši, a šta je socijalno prihvatljivo i negde da izabere taj put. Ako nekada pomalku sebe i kažnjava, da ima svest o tome, aha, ali ću sutra sebe i nagraditi. Ima dosta stvari koje je žela da uradi. Još od malih nogu tetka je bila sigurna da je rođena za glumicu i bez obzira na talenat i ljubav, to je se nije ostvarilo. A nas je zanimalo da li su ostale još neke želje koje do sada nije ispunila. Žela sam da imam troje dece, iz zdravstvenih razloga to nije bilo moguće i to mi je, na primjer, nešto što je neostvarena želja. Ali sam satisfakciju dobila kad je moj sin dobio drugu ćerku, dakle imao je sina, pa sam ja nekako to obradila, sad imam sina, snaju i dvoje unučadi i to su sve moja deca, dakle mnogo kasnije. To što mnogo želimo, to nam se u nekoj formi dogodi i ako na tome radimo i ako zaista to mnogo želimo. To je s jedne strane, šta sam žela? Žela sam zaista da budem glumica. To je prosto bilo, moja tetka, mamina sestra, učiteljica, je govorila ti stvarno imaš dara za to. Ali prosto bilo je inkompatibilno, nemoguće biti i lekar, specijalista, psihijatar. I onda sam sebe najiskrenije pitala, a šta ti stvarno više želiš? Žela sam da budem devojka jednog divnog sportiste koji je šarmantan. On čovjek nije, mladić nije ni primećivao. I ja sam toliko sa nekim velikim štiklama šetala pored njega, često, mi smo se i upoznali i pitao me za najbolju drugaricu. Znači, znate, sve ono što se događa svim ljudima, meni se događalo. E sad, gde se ja možda razlikujem? Ja sam u tom momentu obradila, pa stani, ako nisam ja sa njim, a procenila sam, naravno, pridodala sam mu pozitivne osobine i koje nema, ako ja već nisam sa njim, pa bolje je što je moja drugarica, on je čaroban, neka ona profitira u tu njegovu čarobnu prirodu. Kasnije smo shvatili da je sasvim prosečan i drugarica i ja, jer smo se sprijateljile mnogo kasnije i na teme intime, pa smo jedna drugoj popričale po nešto. Ona je već bila u potpuno drugim vodama i kad smo pričale o tom mladiću, ja sam videla da je to bila moja mašta zapravo. Često ljude doživimo onako kako mi mislimo da im treba pridodati neke osobine da bi ostvarili neki naš ideal lepote, dobrote i tako dalje, a oni su nešto drugo. Dakle, imala sam naravno želja kao i svaki čovek koje nisam ostvarila. Želje koje nisam ostvarila, još uvijek nisam obišla sve muzeje. Posebno volim impresionizam francuski u slikarstvu. Još uvijek nisam iščitala sve knjige koje bih volela, mada čitam redovno i volim zaista književnost, ali ja nekako mislim kao da ću živjeti još jako dugo, da je život predamnom i da će biti vremena i za to. Za sam kraj smo pitali profesorku i ministarku koliko vodi računa o svom zdravlju. Ja prosječno vodim računa o svom zdravlju. O mentalnom zdravlju verovatno vodim računa prosto sve vreme imam tu savetodavnu funkciju prema ljudima sa kojima pričam, pa to nekako zarazno deluje i na mene.
o fizičkom zdravlju i vodim i ne vodim računa. Ti zdravi stilovi života podrazumevaju mnogo više kretanja nego što se ja krećem. Ali, na primer, bila sam na skijanju sa drugaricom koja je polomila nogu mojih je godina i ja sam donela odluku da više, iako sam volela skijanje, neću skijati jer sam već ušla u životno doba kad bi prelom kuka noge za mene bio jako loš po ishod. Dakle, umem nekako da preveniram nešto što može biti opasnost. Ne odlazim redovno na sistematske preglede, što nije dobro, jako savetujem, ali odlazim znatno češće nego što sam ranije. Dakle, radim na svojoj zdravstvenoj pismenosti koliko god mogu, ali sebi zameram malo kretanja, nedovoljno sporta i, nažalost, nisam u prilici da plivam onoliko koliko bih inače, a smatram da je plivanje i jako zdravo i meni zbog povreda koje sam imala u saobraćajnim udesima mnogo znači. Prijatelj emisije Globifer Forte.